Biće mahne prvoj ekipi. Bok! Bravo biće, ajde bravo, mahne ekipe. Lijevo pa desno. Da, i tu je nešto. Ima još, mogu ja dalje voziti. Možeš samo voziti, čekaj, stane naprijed ja. Stani, biće, stani! A niste poslikali? Kopija sam se nekako se ranila. Niste poslikali jebote. Ha? Niste poslikali mačak. Ma pas ti ide volim tebe. Ajmo. Ajmo satan poludi! Makni se mačak, prvo šuo, makni se. Znam da bi. Stani pokal da stane, ta stane da te ne tresne. No, znam. To! Kakva snimka, kakva snimka! Kakva snimka!